Uvijek se vraćam na priču u školi, deca smo bili kad su dolazili neki profesori, njih četvoro, da nam objasne da su cigare štetne, pa nam pokazivali na videoplatnu uzroke i posljedice od pušenja, da bi na kraju, kad smo mi izašli na veliki odmor, vidjeli svi četvoro njih da puše. Znači, bitno je kako živiš život. Mene niko nikad nije pozvao. Ovi neki ljudi koji se deklarišu, ja bih navodno mišćani. Sada slušajte mene. Tako vremenu da je bukvalno rat na planeti Zemlji. Dobrodošli u Dijalog podcast. Dobrodošli u Dijalog podcast. Danas je sa nama, pa da kažemo, čovjek multidisciplinaran, Aleksandar Avramov, producent, režiser, kantautor, direktor, ne znam šta sve, otac. Čovjek koji je u svakom smislu jako zatresao Srbiju sa svojom posljednjom pesmom Daj mi Bože. I iskreno, stvarno je teško tebe najaviti, Aleksandre, evo možemo na ti. Hvala ti puno što si ponovo došao u Dijalog, pogotovo nakon raznih iskušenja koje si doživeo. Pa ajde da krenemo možda najbolje od toga. Kako čovjek danas da se nosi sa iskušenjima kada izgubi blisku osobu, kada, da kažemo, ne može da spava, kada mu se razne stvari dešavaju u životu, kako da nastavi da ide napred? Dobar dan pre svega, drago mi da sam ponovo ovde. Da krenem odmah da odgovaram na prvo pitanje. Prošli put sam još pričao o iskušenjima i sve šta mi je život doneo u tragediji sa detetom. I baš sam bio opširan, naravno ne... ni na kraj pameti sluteći šta će mi se dogoditi u međuvremenu. Iskušenja kao iskušenja sastavni deo života od buđenja ujutru pa do kraja dana. Ono što kažu, ne znamo gde ćemo zaspati večeras. Gospod definitivno nekada dopušta iskušenja, nekada dopušta i neke situacije koje ne možete da objasnite sebi, ali ono što sam par puta i odgovarao na ovu temu, nemam pravo da postavljam pitanja zašto se to meni dešava, već ako sam vernik i ako želim ispravno da živim po Božjim pravilima, moram da nastavim dalje i da se borim da bi jednog dana video i dobio odgovore na ova pitanja. Kada nešto radiš ispravno u životu, prosto i želiš da radiš za svoju dušu, normalno je da onaj drugi koji je tu da, mislim na onog suprotnom Bogu, da poruši tvoje planove. Kako kažu, mi planiramo, nam se sme. Jednostavno, izgubio sam voljenu osobu, smisao, podršku, život i nije mi teško da pričam o njoj, mogu bi o njoj da pričam mnogo, ali ceo moj život se sada svodi na dan kad ću ponovo biti sa tom osobom, jer za mene ovo nije kraj. Ona je samo fizički trenutno odsutna iz mog života i da nastavim tamo gde sam stao, gde smo zajedno stali, kako bi ja to i zaslužio i za sebe, možda i za nju neko mesto gde bi bili zajedno jednog dana. Jasno. Da li čovjek u stvari koji nema iskušenja, u stvari nije ni na Božjem putu, ajde da kažemo tako. Istina. Istina, kada si u službi onoga drugoga, jednostavno sve je lako. I sve je nekako u ovo zemaljskom svetu dopušteno i sve izgleda nekako bajno i sjajno. Samo onaj koji dođe u situaciju da kaže neću ili započne tu borbu, počinje da ima iskušenja. Zašto bi neko imao iskušenja koje je predat onoj drugoj strani i radi se po njegovom? Zašto bi ga mučio? Može samo da mu daje još više i više, da bi na kraju onako čisto uzeo njegov život. Ima priča o dva drugara, dva starca koji su dogovorili da zajedno odu u manastir. Nisam je prošli put pričao. Nisam. I jedan je otišao sa 18 godina zato što je tako bila priča, dok drugi poveo ga neki lep život u tom momentu, jer je bio od roditelja koji su bili onako, da kažem, imućniji od ovog drugog. Da skratim priču, ovaj ceo život proveo u manastiru čekajući svog prijatelja da se pojavi, a ovaj je međuvremenu postao gradonačelnik.
jedna uvažena ličnost svoga grada, da bi na kraju sa nekih 80 godina starac koji je već bio u pećini pao u jednu provaliju dok je brao neki šipurak, polomio noge, došli su vukovi i rastrgnuli ga. Dok ovaj drugi umire, kako kaže naš narod, nekom lepom smrću zaspao i nije se probudio, ispraća ga ceo grad, trube, zvona i postavlja se pitanje Gospodu od strane anđela, zašto si ovome koje je ceo život dao tebi dao ovakvu smrt, a ovome drugom ovo drugo. Gospod odgovara, ovaj je za života imao jedan iskajani greh, dao sam mu strašnu smrt da bi završio pravu u raju, a ovaj je za života imao samo jedno dobro delo, oprala ga je ta veličanstvena sahrana. I mislim, kada ovo slušaš sa strane, jako je surovo, ali je ovo činjenica. Ovo je bio predat jednom slugi, to jest jednom gospodaru, ovaj je služio drugog gospodara. I to je činjenica, to je život. Kao i u igri, koga pratiš, taj pobeđuje. Znači, s desne strane će ti stati onoliko anđela koliko si dobrih dela učinio, sa leve strane će ti stati onih drugih koliko si zlih dela učinio, koji bude više ti će te odvesti. To je ono što je problem danas kad pričamo o teološki, kad pričamo o ovome što radimo. Bog je ljubav. Bog jeste ljubav, ali je igra surova. I Bog će oprostiti. Imamo i Boga ljubav, ali imamo i Boga sudiju, to smo zaboravili. Jasno. Da li upravo u tim iskušenjima, kao što piše, ja mislim, i u Jakovljevoj poslanici, kroz, kaže, mi iskušenja stvaramo savršen karakter. Da li je su stvari iskušenja, iz Božje, kako gledamo perspektive, jedna pedagoška mera, možda da mi malo zastanemo, razmislimo da li smo sve ispravno radili u životu, da li možda slučajno nešto nismo, često čovjek iz dobre namere napravi pogrešan korak, da li misliš da ta iskušenja, pored ovoga što nas, da kažemo, nečastivi sapliće, može upravo da nam bude i neka doza lekcije životne, kako da se zadalje postavimo u životu? Pa definitivno da. Pričao sam skoro o tome da, jer se ljudi često pozivaju na sudbinu, da je sudbina nama ostala od turaka, da sudbina kao sudbina ne postoji. Možemo je nazvati tako, ali to su putevi na kojima mi nalazimo na razne raskrsnice u životu. Nekada su te, kao i u saobraćaju, raskrsnice manje, nekada su veće. Kada pogrešimo na onoj prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj, mi idemo daleko od onog cilja gde smo krenuli. Onda tamo, naravno, da gde god da skrenemo, mi lutamo. To su ta iskušenja. Jer naši izbori nisu dobri. I onda kada nikad se ne pitamo na raskrsnici kojim putem je krenuo Bog. Taj put može bude trnovit, ali ispravan. Nego nam se otvara. I ono, definitivno danas u ovom svetu, u ovoj državi, sve potkupljivo. Sve se plaća. Radi to lepog ovozemaljskog života. Ljudi se nikada ne pitaju da li rade ispravno ili ne rade. Kako znati da radiš ispravno ili ne? To je ono što smo pričali. Znanje i molitve idu zajedno. Kada nešto spoznaješ i znaš, moraš nekako i da tražiš kroz molitvu da ti se otvore putevi, da ti se otvore ljudi, jer ti se i ljudi u danu i u godini otvaraju od Gospoda. Nekada upoznaješ neke energije koje su totalno suprotno od tebe, ali ti si nekako prizvao to. Definitivno kad radiš nešto ispravno, ideš ispravnim putem, ja kažem, to je borba. Borba za tvoju dušu. I naravno da ti onaj drugi ne da da stigneš tamo gde si krenuo. I naravno da te spotiče, i naravno da ti postavlja razne zamke. I što si bliže, sve ti je gore. Vetar na drugom spratu i na trećem nije isti. Što si višlje, više duo. I ja sam sa druge strane jako svestan da čuveno gonili su mene, gonit će i vas. Kad god je došao neko, što mogu da kažem, ja ne mogu svoja dela nikada da nazovem velikim delima, jer Gospod zna samo da su dobra dela, da su velika dela, a kad god dođu neka dela, dođu iskušenja posle toga. I veruj mi da nema tih iskušenja. Iskušenja mi dođu kao pečat
onoga da mislim da je dobro. Jer jednostavno onda shvatim da je kao dobro. Kao potvrda, da kao kažem. Potvrda. Jer nemoguće da onaj nije ljut kad ti uradiš dobru stvar. Kad ti porazgovaraš sa nekim čovekom i daš mu neki dobar savjet iz bilo koje priče, ti negde prikupljaš na sebe gnev onog njegovog loša koji te spopada posle toga. Jer ko si ti da uzimaš već njegovu, da kažem, žrtvu u tom momentu koju on obuhvatio sa svih strana. Voleo bih da, kad sam već tu, ako mogu, odgovorim u nastavku, naravno. Čuveno očajanje, depresija. To je ono što me često ljudi pitaju. Problem je u psihologiji, jer psihologija kao nauka i sve što čovjek uči, doktor, psiholog, ako nema u tome vere u Boga, onda je sve pogrešno. I tu nastaje problem što oni traže i dobijaju određene lekove za sve to, ali ne pronalaze onaj, da kažem, pomozi mi... Lek ili... Ne, kako nastaje, ovaj... Ne mogu da nađu žarište od čega uzrok. Je... Uzrok. Ne mogu da nađu uzrok zbog čega je nastala bolest. Duševna, duhovna bolest nastaje od toga što onaj zli preuzima, da kažem, primat nad određenom dušom. I ti mora se suprotstaviš direktno svom protivniku. A kad nađe očajanje i depresija, ti si uveliko pobeđen. Jer očajanje je kad, to je ono čuveno, ljudi imaju osjećaj da ih boli u grudima, da imaju težinu na leđima, da nose neke džakove nevidljive i tako dalje, i tako dalje. Sveti oci su znali to da opišu slikovito, jer su imali taj dar da vide šta se dešava sa čovekovim telom i kako on sedi na njima. Ne smeš da dozvoliš da on sedi na tebi i moraš da ga odbaciš od sebe. I to je nevidljiva borba koju moraš sam da dobiješ. Ljudi traže pomoć ili od nekih doktora ili duhovnika, savjetnika i okej je u startu da oni dobiju neki savjet. Obično misle da je rešenje u geografiji tako što idu po belom svetu, po raznim manastirima, a u stvari Isus ih čeka kući u njihovoj sobi. A i đavo te svuda prati. Jeste, on te svuda prati, a ti odeš na razna mesta, nisi bio ovde, nisi bio ovde. U stvari shvataš da tek u toj putanji ti imaš iskušenje. Da si ti već toliko rovit bez imuniteta da bi išao na taj put, da bi se poklonio nekim moštima, jer poklon moštima ili bilo kom svetom mestu dolazi tek onda kad si ti jak, kada ti želiš da se zahvališ Gospodu zbog toga što si izašao iz nekog problema. Ljudi greše i onda traže tako. I ja kažem, to je kao kad imaš neko veliko žarište, veliku temperaturu, doktor ti da Andol, a ne da ti antibiotik izačeš to. Tebi bude trenutno, jer ti osjećaš se trenutno, u stvari, to su varke, to je ono igra. Hoćeš da kažeš da to jurenje, da je za ispunjavanje tim rituala, ne doprinosi izlečenju, nego samo u privremenom, da kažem, olakšanju, boljitku. Tako je. Eto, kao posjetio sam, ne znam, neku crkvu daleko odavde i eto, sad je meni bolje. Tako je. Ima jedna knjiga fantastična, da iskoristim priliku, zove se Nevidljiva borba. Sveti Nikodim je pisao. Znači, opisuje se, ali bukvalno, buđenje do samog sna. Dan. Na koji način dolaze strele od onog koji želi da poremeti dušu, kako treba da reaguješ, kako da se postaviš u raznim situacijama. I to su ona čuvena shvatanja kad shvataš koliko je velika borba za jednu dušu. Jer svi smo mi Gospodu jednaki i sve nas isto voli. Nikad ne možeš da voliš jedno dete više od drugog deteta, ali je svestan činjenice da ovo dete greši, a da je ovo drugo dete na pravom putu. Da kažem da treba da se više posvetimo radu na sebi, da bitka mora da se vodi u sebi, ako je moguće u što većem miru, u svojoj sobi, u svojoj kući, u svom dvorištu, da geografija nije potrebna da bi izlečio taj trenutni nemir koji imaš, da su svi sveti učili iz svetih knjiga, da sve može se pronađe u Evanđelju, u duhovnom opisu Evanđelja
stari oci kako su to opisivali, da neke nejasne stvari uvek možeš da pronađeš tamo gde treba. Kada si sad spomenuo modernu psihologiju, ono što mi vidimo je da oni te duhovne stvari i duhovne probleme i duhovna iskušenja tretiraju fizički. Lekovima, medikamentima, njima je Sveto pismo od Luja Marinofa, Platona ne prozak, koji se bukvalno bavi time da, ne znam, ako ti očna jabučica te veličine, onda ti si, imaš kao predispoziciju za anksioznost i tako dalje. Dok s druge strane, psihologija bi trebao bude nauka o duši. Kao. Da li ljudi koji žele da izađu iz depresije i koji žele pobede ta iskušenja koje sigurno si ti imao i svi mi na neki način, upravo mogu samo da nađu u tim duhovnim pravim stvarima kao što je Sveto pismo, Evanđelje? Pa, prevelika tema. Svi smo mi morali da idemo u prvi razred osnovne škole, pa u drugi, pa u treći, pa tek da dođemo do neke nauke. Tako i u teologiji, uopšte u Svetom pismu, svemu što radiš, moraš da imaš neko početno znanje. Ako ga nemaš, onda počinješ iz početka. I kako kažu, Gospod više voli jednog pokajnika nego ceo svet. Kada čovjek odluči da vodi nevidljivu borbu, kad obuče Hristovu uniformu nevidljivu i kad krene u bitku, tad počinju problemi. Definitivno se kreće iz Evanđelja i pokušaš na svoj način da ga spoznaš. Ono što pričam, to je taj, i često ga uzimam kao izraz, link koji ti praviš individualno sa Duhom Svetim, kada ti nije potreban niko kad ostvariš i kada osetiš blagodat koju dobijaš, da samo treba da ostaneš na tom putu. Psihologija kao nauka, moderna psihologija, nema, kao ni ne znam da pominjem politiku i bilo šta. Slobodno nema, šta god. Nema Duha Svetoga. Ja ne vidim ni jednog čoveka na političkoj sceni, ne u Srbiji, nego uopšte u okruženju, svim našim zemljama, da kažem, ne vidim Duha Svetoga. Mislim, da ne budem gord, ali ne vidim nigde prisustvo reči Božje za početak. Ne vidim, pogotovo ne vidim ponašanje ljudi. Imamo ove fariseje koji se slikaju za pevnicama, imamo i u crkvi obučene u mantiji koji hrane prosjeke na ulici, a više ima kamera nego prosjeka koji ga snimaju. Imamo te farse, da kažem, lažnih proroka i svega ostalog. Narod ne može niko da prevari. Znači, definitivno narod prepoznaje nešto, ali opet smo u takvoj situaciji kad nemamo Duha Svetoga, da je sve izvodljivo, da je svaka laž i manipulacija uz dopuštanje Gospodnje dozvoljena. Da su ovo najteža vremena. I Njegoš priča o lošim vremenima i o izrodima. I apostol Pavle, kad se obraća Rimljanima, isto priča o teškim vremenima. Imamo komunizam kao sektu koja je uništila sve što je valjalo. Mi u stvari trpimo posledice, ono kada hoćete posaditi neku dobru travu, pa morate sve one kukolji i onu korov da se očisti, da bi ta trava jednog dana nikla bila dobra. Sve ovo danas što se dešava jeste uzrok te sekte koja je bila iza nas, koja je definitivno dan danas tu, jer nismo dopustili Gospodu da uđe ni u srce, a kamoli da uđe u narod. I to je ono, sad se vraćam na onu temu, otvorim mu srce, stojim na tvojim vratima i čekam dan kad ćeš da mi otvoriš. To me podsjeća na ono što je Jovan Zlatousti rekao, kaže, bit će teže svetim ljudima budućnosti nego nama sad, u, ne znam, trećem, četvrtom veku, petom. Mnogo su veća iskušenja upravo ovo što smo pričali, ali eto, ti si sad, evo, juče bukvalno izbacio pesmu Daj mi Bože, koja je, da kažemo, jedan uslovno poziv na to da eto, se budeš Bogu na raspolaganju za ovo sve što ti radiš, da motivišeš ljude da budu okrenuti pravim patriotskim i nekim moralnim vrednostima i
kako je došlo do toga da ti to osetiš, da ti se otvori srce, ajde kažemo, jer ja ne znam sad kako si ti rastao kao klinac, ali većina dece, retko koji roditelj priča o Bogu, priča o tome da treba tome da teži, da priča o moralu, patriotizmu, pravoj istoriji, jako malo, osim ako nemaju nekog baš, da kažemo, djeda ili tako nekog starog mudrog. Da ima neke početne korake. Tako, da. Ono što si ti rekao, često mora krenemo od nule, zato što nemamo tih par razreda od kuće koje bi trebalo da imamo. Koje fale. Kako kaže knez Lazar, nebesko je carstvo večno, zemaljsko je maleno. Definitivno ne živim, jer da bi osetio i da bi radio nešto što prikazujem pesmama, ja nisam ovde na ovoj zemlji. Mislim, ja sam telesno, ali kao što i sama pesma kaže, gledam u nebo i onaj uvod moj koji je jednom leteo, ceo život je gledao u nebo i želeo da se tamo vrati. Došla je, sad se vratimo na tragediju koju sam imao. Pesmu sam napisao 7 dana posle Mirjaninog odlaska. Jednostavno je došla ta emocija, to sam napisao. Napisao sam tada i muziku. Ti pevaš pesmu također, tako? To je zanimljivo, da, ali pevam zato što sam razmišljao, ne kažem da nemam pevača ko sebe i ne kažem da sam dobar pevač. Prvo je Mirjanina želja bila ranije kad smo snimali neke spotove, nešto da potpevam s nekim duet, pošto me, ajde da kažem, gordila da znam da pevam. Ja sam mislio da treba samo da ostanem u onome. I onda kad je došla ta cela emocija i izneti tu emociju, naravno da sam razmišljao o tome da sad dam primjer, da uzmem Uroša Živkovića da otpeva pesmu, pa sutra mama da ga pita sine zašto da pogine za Srbiju, jer on to ne može da objasni. Jasno. I svakako bi bilo ko lepše to otpeva od mene, ali nisam mogao drugačije da iznesem tu emociju nego preko sebe. I kad sam pričao u studiju sa ljudima, svi su govorili ti treba ovo da otpevaš. Iskreno, nije pesma, ja sam to rekao, ovo je moja molitva. Ovo je jedna moja molitva, kao kad u crkvi pevamo neku molitvu, pa eto, ja sam im otpeo, uopšte ne razmišljam o tome, ni da će ljudi videti, prepoznati, da će to biti mega hit, znači, kao i sve do sada pesme, nijedna reklama, nijedna najava, ko je prepoznao, bukvalno puštaš ono što ti radiš, kako živiš, i to je to. Ko će se prepoznati celu priču, i spot sam napravio specifičan, taj scenario goluba kao simbola Duha Svetoga, s druge strane može se gledati kao simbol mira, taj poziv koji samo vide određeni, sve sam nekako stavio u jednu celinu. Naravno da ne pozivam ljude na rat, ovo je moja molitva, pozivam se uvek na Svetog Romana koji je želeo ranije da napusti ovaj svet na ispravan način, znajući da je spreman za onaj svet. Postoje molitve za veliko mučeništvo, postoje razne molitve u životu, to je sve ispravno, ništa tu nije pogrešno, ti se moliš. Ali samo da objasnimo, pošto tekst kaže daj mi Bože snage, ali tako da poginem za Srbiju. Da, misli se na... Ljudi mene su pitali, pa kako kao za Srbiju, gde kaže Bog da treba poginiš za državu? Ne misli se na državu. Ako možeš da objasniš eto tim ljudima, da ne bude se, da im ja objašnjam. Ne misli se na državu. Često pričam o granicama nebeske Srbije, pošto se često vraćam unazad, jer mi svi živimo u nekoj istoriji i pozivamo se na junake koji su bili pre nas. I konstantno, to je kao nekada u školi kad vam kažu tata mu je neko, ali ti nisi niko. Mi se uvek pozivamo na istoriju i pozivamo se na velike junake. Ja prvi citiram da je o nama u venama krv Obilića, Nemanjića, nesporno. Mi imamo predpoziciju da budemo veliki narod, ali koji nam je duh? Da, ali ne znači nužno da ćemo biti. Koji nam je duh? Da li sin od Mesija može biti Mesi? Da li sin od Novaka Đokovića može biti Novak Đoković? Znači, mi imamo predpozicije jednog naroda koji je nama jedini narod na ovom svetu koji je nama ostavljao crkve, manastire, za razliku od naroda koji su drugim ostavljali kipove, Eiffelove tornjeve itd. itd. Znači, nama su naši preci dali putokaz
gde putujemo. Kad ti ostavljaš svoje deci, crkve i manastire, ti govoriš kojim si ti životom živeo. I mi nemamo arene i nemamo neke palate, ali se uvek pozivamo na njih. Ali gde smo mi, u kom smo mi pravcu u odnosu na njih? Misli se u pesmi na nebesku Srbiju, na Srbiju koja ima mnogo veće granice nego što je ova Srbija o kojoj mi pričamo dole, na narod koji je, mogu slobodno da kažem, da ne budem gord, dao Gospodu najviše svetitelja od svih naroda koji su živjeli ikad na ovoj planeti. Misli se na nebesku liturgiju i naše nebeske junake koji su gore i ja pozivam Gospoda u molitvi da mi dozvoli da vidim nebesku Srbiju, da zaslužim pre svega nebesku Srbiju. Jasno. U nekom našem neformalnom razgovoru pričali smo o tome kao da li je u stvari gordo biti, reći ja sam pravoslavan. Ko to određuje? A mi često imamo, ja čak poznajem i neke ljude koji eto su ili pri crkvi ili blizu crkve, pa kao da li si ti pravoslavan, znaš, kao da to neko određuje osim Boga u suštini. Tako je. Da li je to stvarno opasno reći, da kažeš evo ja sam pravoslavan ili tako, da misliš da si ti sad na pravom putu, jer iskreno možda i nisi. Iskreno možda i nisi, tako je. Znači, najbitnije je blagodat. Kako opisujemo blagodat? Stanje koje dolazi posle molitve je stanje gde ti osjećaš dobro ili ne. Ali su razne varke, a varke su kada ti misliš da si na pravom putu, čuvena rečenica u narodu, pakao je popločan dobrim namerama. Pa ti konstantno imaš neke dobre namere. Sa druge strane, jako je bitno da pratiš te znakove pored puta. I ne moraš odmah da ih tumačiš. Treba da ih ispratiš, da obratiš pažnju, da primećuješ. Tumačenje negde nije dozvoljeno. Negde dopuštaš Gospodu da ti otvori puteve. Nije ružno reći ja sam pravoslavan. Nije ružno reći ja se nalazim na pravom putu. Bitno je živeti i mislim, reč kao reč, delo je delo. Treba ostati i pokazati tom nekom. Uvijek se vraćam na priču u školi. Deca smo bili kad su dolazili neki profesori, njih četvro, da nam objasne da su cigare štetne, pa nam pokazivali na videoplatnu uzroke i posljedice od pušenja, da bi na kraju, kad smo mi izašli na veliki odmor, vidjeli svi četvro njih da puše. Znači, bitno je kako živiš život. Ja svojim životom ne želim nikome ništa da pokažem. Ovo je moj pojan i moja borba za spasenje moje duše. Ako kroz mene Gospod i daje neku dobru stvar, i uvek se pozivam, ako imam jedno dobro delo, onda može samo da bude dobar putokaz, dobra smernica, ali nikada sebe neću i nikada ne dozvoljavam da me hvale, da me podižu, jer to je ono varka zlog duha. Prošli put ste me isto pitali vezano za ministarstvo odbrane, za ovo, za ono, da su neki određeni rekli za mene da sam najbolji kant autor, da sam ovo, da sam ono. Svaka čast tim ljudima, hvala im. Pa oni to prepoznaju, šta da. Hvala im. ali ja hoću da ostanem dole. Ja hoću da ostanem čvrsto na zemlji, ne smem sebi da dozvolim, jer što se više penješ, više i padaš. I treba samo ostati do kraja, do zadnje sekunde ispravan, ako je moguće dočekati taj kraj u trenutku kad si ispravan. To je poenta cele priče, poenta ove naše nevidljive borbe. Da bi rekao, vezano kad pogledamo religiozne naše ljude, da je najopasnija stvar u tom našem delovanju, misleći da smo crkveni ljudi. Upravo to, kad kažemo da ne budemo gordi, šta je ono što možemo da vidimo kao praksu, ne treba da budemo teolozi, da imamo bogoslovski završeni, da vidimo da naša crkva ili neki naši velikodostojnici ili bilo ko naginje, ajde da kažemo, ka nečemu što potencijalno može da bude opasno. Da ne bude da ti i ja sad stvarno kritikujemo nešto crkvu, ali prosto mi možemo da vidimo neka ponašanja ili neke obrasce koji nisu baš najidealniji. I možemo i dalje, ovo što sam i ranije govorio, da vidimo šta je to dobro što ne vidimo ni u jednoj drugoj, da kažemo, crkvi širom Evrope ili gde god da smo putovali. Pa kad kažeš da ne bude da kritikujemo crkvu, sasvim dobro je i kritikovati crkvu ako će sutra biti bolje. Kao što kritikuješ dete, kao što mene kritikuje Bog. Definitivno neke stvari nisu okej. I definitivno, nek mi Boga oprosti, ali ovo ću da izgovorim,
crkva Srpska pravoslavna ili SPC je sada DOO SPC. Znači, ono što se danas dešava, meni nije jasno, ispostavit će se da je bolje vreme bilo kad smo imali veće iskušenja, kada smo se molili Bogu, skrivali smo se, nismo smeli da idemo u crkvu nego danas. Uzimam primere raznih manastira, prvo kad krenemo od Osroga, pa dođem do današnjeg Tumana. Manastir koji sam ja, često to volim da kažem, još u trećem razredu osnovne škole crtao kao izbor teme da nacrtamo nešto. I kad su me nastavnici, učitelji tada gledali sa čudom, ne znajući o čemu pričam, kada sam pomenuo Svetog Zosima u Lazarici, tog dana ja mislim da je na Google ne znam koliko bilo pretrage o Svetom Zosimu za koga nisu znali. Prelep je manastir. Prelepa jedna priča, zaveštanje Miloša Obilića. Svetitelj koji, ne znam, ne postoji čovek, vernik, nevernik, pravoslavac ili bilo koji nije osetio blagodat Svetog Zosima. Njima to nije bilo dosta, kad pogledam, evo sad sam gledao skoro film koji su napravili, gledam na razne teme gde ih upućuju na taj manastir, i odete tamo i tamo neka flaša rakije koja košta u drugom nekom manastiru, na drugom mestu košta 100 dinara, tamo košta 1000 i nešto dinara. Tamo sveto ulje košta mnogo skuplje, tamo sveća košta... Da kažemo, korporativno je postao crkva. Jeste, razni proizvod. Mislim, ako se vraćamo i držimo evanđelja i setimo se Isusa koji ulazi u hram i rastura kaveza sa golubovima i sve ostalo, ako se držimo evanđelja, to je ono što ja često kažem, updateovali su sve ono što nisu smjeli da rade. A nije uzalo dolazio Gospod da nam objasni i ostavi putokaze i putanje. I onda dođemo do same crkve, kuće Božije, da ljudi traže svoju blagodat i nailaze na razne neke stvari. Kad pričamo o tumanama, kad pričam, ako mogu flašu... Može. Volio bi je slikovito, ja ne znam da sam imao primer... do sada da neko slikovito nešto želi da opiše, voleo bih da sam imao ovde sijalicu, da ovo bude jedna noćna svetiljka, recimo. Ne imamo sijalicu, ali da. Evo možda kolega će da. Kao malu lampicu, ali tako? Evo. Bravo. Evo, nismo se dogovarali, ali ovo, eto, on... Ovo je promisao, ja nisam znao da... Bože, ja samo ne znam... Da li može da stoji sa ovim? Da li može da se ne bude... Ili... Evo, ja ću... Pro. Ja ću, ajde ovako, veze, ali vidi se neko će ili... shvatiti poentu cele priče. Aha. Imamo mošti, imamo sveto mesto. Ja ću sad uzem na širem nivou da objasnim celu priču, pa će svako da shvati iz svog ugla. Svete mošti kao svete mošti, jedna svetinja koja uopšte, sveta crkva koja je ostala tamo negde u nekom starom vremenu, zamisli da je ova sijalica, da su to svete mošti. Ova sjelica treperi, ali ajde ovako, uzmeš noću svetiljku i uzmeš onih 1000 mušica i onih muva koje idu oko svetlosti i toplote. Dobro. Ajde da kažem da se ovde radi o svetlosti Božijoj i o toploti Božijoj koje daju jedne svete mošti ili jedna sveta crkva. Hiljade i hiljade loših stvari koje se dešavaju i u prošlim vremenima i u današnjim vremenima, znači hiljade tih muva, mušica, loših vlastodržaca, loših, da kažem... Karaktera. Karaktera i u crkvi, i u mantiji, i ljudi koji uopšte dolaze. Znači, logički je da ni jedna mušica, ni jedna muva ne može da razbije ovo staklo. Logički je da ne mogu da uđu unutra i ne mogu da uprljaju svetlost što je Gospod ostavio kao svetlost. Ali vremenom ovo postaje tamno. Otprljanje. Znači, smatram da do vladike Nikolaja, do Justina Popovića smo imali neki zračak, da kažem, na ovom staklu koje je imalo neki link, da kažem, na opštem, gde je neka svetlost Božja i neka blagodat na celu priču i dolazila i probijala tu svetlost kroz tu tamu, a danas vidim beton. Znači, ja vidim ovo kao mnogo prljavo. Znači, mošti kao mošti unutra sijaju istom temperaturom, to jest istom svetlošću kojom su uvek sijale.
ali je tama zato što je tama koju smo napravili mi sami. Znači, ono što kažem, treba neka Božja krpa, treba neka Božja ruka da ovo opere i ta svetlost koja je uvek sijala unutra istom svetlošću, samo da se vidi. Znači, mi smo zatvorili sa tim raznim stvarima koje radimo u crkvi, da kažem, svi smo grešni kao i kao narod i kao pojedinci, ali nekako dozvolili smo sebi da od one dve... Uprljamo sve. I ja sam uvijek u zadnje vreme, kad se vraćamo nazad, mi imamo dvoglavog orla, imamo glavu crkvu i glavu državu. Ta država je meni odavno, rekao sam je malo pre, nema blagodati, nema Duha Svetoga. Crkva je bila ono što se ljudi skupljali kao spasenje i tražili danas. Ali sviđa mi se analogija, ako možemo da kažemo da ta sjelica u stvari Božje prisustvo, ljudi koji su, aj kažemo, kao mušice, onda ako i previše priđu toj svetlosti, izgoreće. Jeste, oni se zalepe. To je ono što, da, to je odlično. Oni se zalepe na staklo. Jer ne može greh da postoji u, kažemo, Božjem prisustvu. I zato je čak Bog rekao, Mojsiju, nemoj da staneš ovde, sveta zemlja mora. Jeste. Ali najgore je kada mi tu zemlju toliko zagadimo da on ne može ni da dođe. kaže ovaj, čuvena priča o prisustvu Božjem. Neće nama trebati pakao, jer mi nećemo moći da se osjećamo lagodno u njegovom prisustvu. Ali to mi vidimo i u praksi. Kad vidimo nekog jako ispravnog čoveka koji je pravičan, ima decu, veran, da kažemo, ne drogira se, živi ono potpuno ispravan život, mi vidimo da ako smo mi dosta grešni, mi ako stanemo pored njega, nama jeste malo neprijatno isto. Onako, malo je nama glupo, pogotovo ako vidimo da je on baš ispravan. Naravno, neće on nikad nas da osudi, ali mi kad vidimo tuđu ispravnost, nama bude nelagodno one naše grešnosti, što bi se reklo. Jel može tako da se kaže? Može se kaže. Često sam se puta nalazio u situaciji, mislim, svi smo se nalazili u situaciji i svi smo toliko grešni i osjećamo se grešno sami pred sobom. I to je najbitnije, to je onaj početak nevidljive borbe. Često se nalazi u situaciji, moram da priznam, pored nečega što mogu da nazovem svetim. I često sam se osjećao onako nekako sa nekim, ne mogu li da opišem... Nedostojno. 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 I onda zapravo tek kad odeš odatle, shvataš da je to prisustvo Duha Svetoga koje je toliko jako, dovoljno da se ti ne osjećaš lagodno i dobro. Ono čuveno u crkvi kad se nalaze ljudi, kad padaju u nesvest, kad napuštaju crkvu, pa i drugi. Imam hiljadu primjera da su mi ljudi nešto pričali da niko neće da priđe čoveku da pomogne, da neće da mu kaže pomoć, čak što više gledaju ga kao oni su dostojni, a on je nedostojan, ili može da bude i trudna žena, može da mi ne znamo koji je njegov problem, pao čovek u crkvi ili žena, zasmeto mu tamjan ili mu nije zasmeto tamjan, ali kod njega počinje nevidljiva borba. I često puta pričam, taj je počeo da se bori. Tom nekom ne da onaj drugi, onaj loši, da bude tu na svetom mestu, ali taj se bori. Za razliku od onih koji su već uveliko u veri pa znaju pravilno da se krste, da budem malo ironičan, koji neće svom bratu ili sestri da pomognu u nekoj situaciji. Nije poenta otići u crkvu i ostaviti 500 eura na ikonu i osjećati se lagodno. I se osjećaš lagodno, ali pitanje je od koga dolazi lagodnost. I nisi ostavio Bogu 500 eura, nek si ostavio nekom drugom. Poenta je učiniti dobro delo. Poenta je pomoći ljudima. Poenta ti pasirati neku priču koliko je, recimo, knjiga Vladike Nikolaja pomoglo ljudima posle njegovog odlaska. Koliko su njegove knjige donele raznim ljudima u raznim situacijama, njegove pouke, njegove pesme, njegove priče. E to je ono što ti ostavljaš iza sebe, pa i kad odeš sa ovog sveta, tvoja dela tebi samo mogu da pomognu. A recimo koliko je knjiga one žene, ne znam kako se zove, što je napisala Harry Potter, donela zla, i koliko će tek doneti zla. I imamo knjigu koju je pisao
čist demon, imamo knjigu koju je pisao Duh Sveti. To je smisao onoga kad odlaziš u crkvu, pa hoćeš pred ikonom da uradiš nešto veliko, da bi ti bilo sve super, a u stvari poenta je u delu i onom što može da uradiš kući ili da nekome pomogneš. Jasno, ali eto, ovo upravo što si rekao, zanimljivo je, evo ja sam gledao na Bogoslovskom, ne proučava se Nikolaj Velimirović i njegove knjige, ali ima predmet o ekumenizmu. Što je zanimljivo da je to tako jedan koji je ipak zvanično i priznat od crkve kao svetac i velikodostojnik i sigurno nije bio savršen čovek, ali je bio neko ko je barem jako težio tome i pokušavao ljude da prosvetli ili da barem navede na taj put, da eto mi o njemu jako malo imamo. Ja sam jedno malo i kritikovao, imamo dosta ovih filmova o raznim nekim ljudima svetim, nemamo ni jedan ozbiljan film o Isusu Hristu, a imamo na primjer od Mel Gibsona koji, da kažemo, je potpuno naklonjen katoličkoj crkvi i da to je poprilično netačno prikazao, da kažemo, Gospoda Boga. Tvoja ipak borba je kao i kod tih ljudi kroz medije, kroz informacije, kroz pesme, kroz sve ove serijale. Šta misliš da je potrebno u tim budućim projektima da bi ljudi više išli na taj pravi put, jer poprilično si usamljen, mogao bih reći, a nisi neko koja institucija koja sad ima neograničene budžete ili ne znam ja šta. Šta misliš da je potrebno, evo mi smo sad na jednom mediju koji je kao YouTube, šta misliš da je potrebno da se probije kroz te medije da bi ljudi se više motivisali da to urade i šta je ono što moraju ljudi da razumeju da bi se tako i neke stvari desili, zato što pretpostavljam da mnogi ljudi zapravo misle da samo film i pesmu može da snimi neka ozbiljna produkcijska kuća sa ne znam kojim budžetom i tako dalje. Da li možeš da nam kažeš taj proces i šta je potrebno da bi se te neke prave stvari još desile? Pa nismo svi isti duhovi. Sad se vraćam na Vladiku Nikolaja i ovaj teološki fakultet. Ko odlučuje o tome šta će biti i koje će se gradivo učiti? Kome odgovara određeno štivo ili određeno učenje, a kome odgovara ovo drugo? Onda dođemo do ovog pitanja koje se postavlja meni. Šta je potrebno da imamo neko dobro delo koje mi smatramo dobrim delom za našu decu, a da svako da svoje učešće u tome. I ja sam još prošli put rekao, ja ne mogu da vapim za pomoći, jer ako imam Boga iza sebe, bar se tako osjećam, može ceo svet da mi okreće leđa, ja se ne bojim. Ako mi ceo svet pomogne, a Boga izgubim, onda mi niko neće pomoći. Jasno. U svemu što radim, evo, bukvalno od prve pesme koju sam počeo da radim, pa do današnjeg dana i u pesmama Lazarica, Zvona Notredama, Silni care, i u filmu Zvona Notredama, i pre toga su bile pesme Litija, Nebeska Litija, Vidovdan, i sad ova pesma, Daj mi Bože, ja plasiram nešto što ja dobijem i prepišem od Gospoda Boga i onda pronalazim, to jest svaka pesma pronalazi svoj put. Rekao sam da ću snimiti priču o despotu Stefanu. Ja ću je snimiti. Ja molim Boga da je snimim. Evo sad imamo Boj na Kosovu koje država finansira, koji, gde je scenarij sličan Zvonima Notredama. Ako su oni uzeli scenarij od 12 zaverenika koji hoće da ubiju Murata po priči Zvona Notredama, ja kažem, ok, super je. Ali mislite da će neko od njih tražiti bilo kakav istorijsku činjenicu, savet od mene? Ne, jer ja ne podržavam ono što se zove vlast. Ja ovo što se ovde dešava u ovoj zemlji ne podržavam i zato nije mi dozvoljeno da izađem van nekih radara do kojih me oni mogu da drže. Zato od državnih organa ni očekujem nikakvu pomoć. Sad iskren da budem, ne bi je ni tražio, niti da mi je nude, ne bi je ni uzeo. Ali ima toliko ljudi po belom svetu koji žele da doprinesu svom narodu na neki način
i tapšu me po ramenu i govore bravo za sve što si uradio, super, ali nisu bili tu ni da plate jedan sedvič nekom statisti ili nekom glumcu ili u nekoj priči da učestvuju. Zato ja kažem, ja znam gde idem, dokle god budem imao Gospoda, on će da mi pravi neku priču da ja mogu da, da imam sredstva da to platim. Ima mnogo lepih priča, imao sam te prilike da, da gledam tu knjigu koju često, ovaj, koja je, da kažem, promenila sferu mog života, to je Memoir despota Stefana. Imao sam prilike da budem u Vatikanu, da sticam okolnosti, držim tu knjigu u rukama, da uspem čak na Kvarno, bez blagoslova tamo, ovaj, da slikam par stranica, da od tog momenta počinjem da čitam o despotu Stefanu, da imamo žitije Konstantina, filozofa bugarskog, ali tako, spisatelja koji opisuje despota Stefana 4 godine nakon njegove smrti, a da u toj knjigi imaš činjenice, da imamo knjigu koju je napisao lično despot Stefan koja se nalazi u Vatikanu. I ono čuveno, zašto ovo Avrame radiš, zašto si u ovoj priči, zašto? Pa zato što ću jednog dana stanem pred lice Gospoda Boga i što mi postaviti pitanje što sam ti davao, a ti nisi. Da izgovaram čuveno, ja sam hteo, a ja sam hteo, a ja sam hteo. To je ono kada ti se otvaraju određeni putevi. I ne možeš ti da budeš u pogrešnom pravcu kada te sutra zaglade deca na ulici, pa vidiš decu da ne oblače se u Harry Pottera, nego se oblače u Obilića i u Lazara, da šiju kostime. To je pobeda. Nije mi pobeda kad mi čovjek kaže bravo, neka mi dete. Kad vidim dete koje se obuče u Obilića. Znam da radim ispravnu stvar, ne sumnjam ispravnost svoga dela, sam ipak samo čovjek. Što ne znači da mogu do kraja puta biti na ovom putu. Ko se uzvisi, ponizit će se. Ko se ponizi, uzvisit će se. Ko bude prvi, bit će posljednji i obrnuto. Voleo bih da se ljudi uključuju. Voleo bih da isteram ono što imam još... kad pričamo o pesmama, imam sad trenutno imam jedno 30 napisanih pesama sa 30 različitih napisane muzike. Ja više neću da zovem pevače da pevaju. Hoću da se prepoznaju, hoću da se nađu, hoću da požele pesmu. I ajde da kažemo, znači, fondacija tvoja Lazarica, ljudi mogu da se jave, mi ćemo to da linkujemo sve dole i da kažu, evo, slušali smo ovaj podcast, imaš 30 pesama, daj neko, evo, ja hoću da učestvujem šta god u njoj, mogu to da urade. Možeš, naravno. Ali moraš i meni da ostaviš prostora na tom castingu da, naravno, da vidim. Naravno, to je poslednja. Svakako hoću da čovjek peva, da nosi tu pesmu. Jer ja imam primere lične, kad su moje pesme koje su otpevane, iskreno nisam zadovoljan baš sa onima koji su pevali, osim što su pevali da otpevaju, što nisu nosili tu priču kako su trebali da je nose dalje. Kao što radi recimo Uroš. Ali ne kažem, izvini, što te prekidam, ne mislim nužno da moraju da pevu, nego da mogu se jave, pa šta god, neko će pomaže upravo što kažeš prema sendvič, neko će da pokazuje pa put, tako je, tako sad sam imao snimanje ove posljednje pesme. Mi smo preko fondacije tražili statiste, uvek to tako ispoštujem, sam rekao sa glumcima, neću da imam posla, jer su me, kad je Lazarica bila, da kažem, u zadnjem danu izigrali, ispalili, nisu se pojavili od kad sam i ono, moja priča kako sam nastao Obilić i kako je cela priča došla. I onda sam rekao, neću s glumcima, profesionalno imam posla, iz tog nekog razloga, nego ću svakom čoveku koji se javi dati priliku da ima svoju ulogu. I stvarno to lepo ispadne, lepo to rade. Bilo je preko 1000 ljudi se javilo. I ne može, a recimo kad sam radio... Sada kako ćeš 1000 ljudi? Kad sam radio Silni care. E, to mi je bila ono, baš mi je bilo dece koliko se javilo. I sad ti moraš da, kako da odabereš decu, a iskreno da ih staviš sve onako da budu, da ih bude mnogo, ne može svako dete da dobije svoj kadar. Jer ona scena traje 15 sekundi, pa da ti svako dete po pola sekunde, ti već imaš 30 dece koje mora da prikažeš u krupnom planu. Jasno. I onda negde će, znam da će biti posle ljutnje. Ali interesovanje, da kažemo, postoji neko i sve veće ili je manje? Hvala Bogu, interesovanje postoji. Hvala Bogu, da kažem, 99% su pohvale i one, i ona 1% nisu pohvale, ali su neke, da kažem, sugestije, nisu zamjerke.
stvarno mislim da radim, slava Gospodu Bogu, neku dobru stvar, pa vidjet ćemo gde me odvede ovaj put. Jasno. A da li je to opasno kad čovek stalno sluša pohvale? Evo, mi u našem prethodnom razgovoru, ja sam se malo zapitao, rekao, šta se ovo desilo? Nisam imao jedan negativan komentar. Mislim, ja verujem da je razgovor bio dobar, ali da li je opasno kad čovek vidi da ga mnogo tapšu po ramenu? I da li onda možda treba, to je Mark Twain jednom rekao, rekao je, kad god si na strani neke većine ili kad te mnogo hvale, malo zastani da razmisliš o svemu tome. Da li je to baš ispravno? Da li si imao taj moment da svi te hvale, svi su sve super, a da ti kažeš, pa čekaj, dajte ljudi neku kritiku, nešto mi deluje nestvarno, ne, budite realni. Imao sam jednog prijatelja ranije što je radio za mene, kad smo radili neki profesionalni posao, pa imao je to neko strahopoštovanje, kad mu kažem skreni levo, on skrene levo, mi dođemo u slepu ulicu, on kaže, pa znao sam šefe da je slepa ulica, a što se skrenuo levo, pa ti si rekao. Tako da, da, svakako, svaka kritika je dobrodošla, svaka sugestija je dobrodošla, sasvim je normalno da te ljudi hvale i da podržavaju tvoj rad. Pravo si da ne valja kad je sve toliko bajno i sjajno. Čuvena priča o baki koja je došla u manastir i rekla, oče, ostavi me Bog, već mjesec dana me ne boli ni kuk, ni ruka, ni glava. Znači, treba da bude kritike, treba da bude pozitivne kritike, ali evo, recimo, ima i kritike koje sam imao sad na ovoj zadnjoj priči. Mislim, s poštovanjem, stvarno, ljudi se obraćaju i bilo je jedna devojka u spotu drži na okidaču prsta, puška je uperena u kolegu. Aha, da ne upuca neko. Da. Tako se ne drži. Tako se vidi to u spotu. Da, da. Tako da, to nije realno. Čovjek je rekao, molim vas, pozovite me sledeći spot, kad budete radili nešto ovako, da vam ja kažem kako se drži puška. Ja sam rekao, okej, pozvaću te sledeći put. A dobro, tako kritika, okej, to ne možemo da uzmemo za ozbiljno, ali upravo to, da nekad čovjek... Ja teo samo kažem da ne morate ni po svaku cenu da nađete zamerku. Da, jeste. Jasno. Često ljudi nekad moraju po svaku cenu da. Ali onda vidimo kakav ih i duh vodi. Ako ti ne upravo vidiš šumu upravo od drveća, onda dobro. Ja bih sada, ako se slažeš, da krenemo na pitanja gledacama, jer prošli put sam i manje dao prostora, a sad hoću malo više da im dam prostora. Ipak sam te brzo najavio i oni možda nisu toliko stigli da razmišljaju, tako da je to svako ko hoće podrži dijalog. Podcast na Patreonu, svojom donacijom, može da pomogne kreiranju ovog sadržaja i da pita naše goste, tako da ćemo da krenemo sad sa tim pitanjima, pa ja samo da ih na sekund otvorim. Evo ovako, prvo pitanje kaže, ko vas je zainteresovao za istoriju i junaštvo i usadio vam ljubav prema moralnim vrednostima, jer vrlo verovatno to sigurno niste učili u školi? Ono što sam malo pre rekao, sam sa sobom, individua, knez Lazar pre svega kao najveći iz detinjstva, za mene najveći heroj koji se u mojim dečačkim snovima pojavio. Još tada kao dete sam shvatao da svi ovi filmski junaci nemaju nikakvu, nisu ni blizu onome što mi imamo istorijski. Od te cele priče svi smo imali kao deca neku, to je taj link, to je taj nevidljivi znak, to je samo da si ga prepoznao, da ga nisi prepoznao. Znači, sam nisam imao, stvarno nisam nije imao. Nije bio otac, deda, ujak, stric? Pa, nažalost, nije, ja sam... Komšija, ne znam. Prošli put sam rekao, nažalost, bilo bi sreće da sam imao link sa Gospodom iz detinjstva, to jest da sam imao link preko nekog svog rođaka ili prijatelja, onda verovatno ne bi me pozvao tragedijom koju sam imao 2000. godine kad sam došao iz rata i kad sam izgubio dete. Verovatno bi taj poziv bio drugačiji, verovatno bi imao sreću, ali opet sam zahvalan Gospodu što sam i dalje na tom putu na kom jesam. Da, možemo da kažemo da ipak je donekle tačna da ono bez nevolje nema bogomolje.
nekako kroz nevolju mi krenemo možda da se osveštavamo. Pa jako često dođemo u situaciju da molimo Boga da nam pomogne. Kad su neki bolovi, kad su neke bolesti, kad su bolesna deca. Kad lečimo i molimo se, molimo se, molimo se. I kada, hvala Gospodu, dođe dobar rezultat molitve i onda se ponovo vraćamo u rutinu života. I jako često se sećamo tog vremena kada smo klečeli, kad smo se molili, nedostaje nam ta blagodat koju tada dobijamo. Zato je čoveku dozvoljeno da svakog dana dobije blagodat i svakog dana moli Boga i kad mu je lepo i kad mu je dobro, ne samo da se obraća Gospodu kada mu je loše. Mi imamo tendenciju da uglavnom kao da trgujemo s Gospodom. Može sad da mi daš kad mi je frka, a pa posle da zaboravimo. Dok ne dođe nevolja, nema ni bogomolja, kako to kaže narodu. Ne znam. Dobro, znači, možemo kažemo nekako sam te Bog naveo na tu vodenicu. Da li ste imali neko muzičko obrazovanje, da vas je neko učio pevanju, sviranju? Jer ljude je iskreno malo iznenadila ova pesma Daj mi Bože. Ja sam se čak iskreno iznenadio, nisam bio siguran da li je ovo neki profesionalan pevač ili je ovo Avramov. Kako ide tekst? Daj mi Bože, evo, možete na kratko. Pa evo, daj mi Bože da poginem ja za Srbiju i da vidim Svetog Kneza i svu vojsku tu. Daj mi krila da nadletim polja Kosovo i pre tebe grešan sletim. Molim se za to. Neću da pevam. Da, ljudi svakako nek posluša. Nisam profesionalni pevač. Ajde što si me hvalio do sada, ali ovo kad kažeš da ti delujem kao dobar pevač, to ne mogu da prihvatim, zato što ja sebi nisam dobar pevač, jer verovatno zato što radim s pevačima i meni su oni, svi ti glasovi i sve to je savršeno do te mere da ja sebe kada slušam, kao i svi kad slušamo sebe, kad smo snimljeni, nešto tu se ne dopada. I ali ima tu jedna stvar koja je specifična, to je moja emocija, to je moj život. Videli ste u spotu da se pojavlja Mirjana u oblacima. To je cela moja priča, to je ta molitva koja je došla. Jednostavno, možda ljudi, možda i ti tu vidiš emociju. Pa ja iskreno, znaš, i sam se bavim muzikom i produkcijom, imaš Jacques Brela koji je francuski veliki pevač, ne može da se kaže da je on najbolji vokalista na svetu, ali je najpoznatiji po tome što mu odiznese tu emociju. Jer mislim da pevači, uglavnom zato što im je tako dobar naštimovan glas i toliko jak, da oni često to samo odrade, što bi se reklo, a retko ko sedne, uđe, upije pesmu, razmisli o tome, što ti kažeš, poveže se možda i sa Bogom, pa onda to iznese na pravi način. I ja mislim da ovo što je tvoj glas u tome, i znajući tvoju priču, da to daje potpuno drugu notu i to ja mislim baš zbog toga da ne bi mogao niko drugi da otpeva. Isto. I još uz malo back vokala, to je baš dobilo celu tu spektar sliku da zvučiš tako dobro, a i radio sam na radiju pa mogu ti kažem stvarno da imaš dobar glas, dobru boju glasa u stvari imaš. Tako da mislim da, ja sam se zbunio, iskreno, evo ja lično kažem u moje ime, ja sam se zbunio, a evo ljudi dok te slušaju u ovom podcastu, neka razmisle kako ti boju glasa imaš i da li imaš dobar glas, a i naravno čuće pesmu. Tako, čuje pesmu, da. Znači nisi trenirao ništa, nisi ništa vežbao. Ništa, čak sa više, tu pesmu sam otpevao u studiju jednom, nisam ponavljao. I onaj tekst što dolazi ispred pesme, u jednom momentu sam pomislio kao da ja to mogu bolje, ali u stvari rekao sam ljudima samo da sklope i to je to. Jasno. Imamo dalje pitanja, pošto ljudi očigledno zanima ta, da kažemo, umetnička strana sad koju posjeduješ. Ja pretpostavljam da ćeš da kažeš isto ne, ali pitanje je da li si išao u neku školu glume, da li si radio sa nekim ljudima koji tako imaju veze s glumom, jer dosta je zaokružen ceo taj tvoj proizvod u smislu i eto muziki, režije, produkcije. Ljudima deluje kao da je ovo radio profesionalac neko ili neko ko barem ima dobrog iskustva u toj industriji. Traži i daće ti se, kucaj i otvorit će ti se. Nek pogledaju prošli onaj podcast kad sam bio gost, kad si me pitao kako sam tako sam mog. Bukvalno je sve sam rekao, sloboda.
Sloboda kad ti tražiš od gospoda da nešto uradiš dobro, pa kada u celom Beogradu imaš grmljavinu, kišu i vetar, tamo da snimaš nemaš. Možda je to slučajno. Neću da odem u glavi da sam Bogom dan za neka dela, ali ovaj, to je kad želiš jako, verujući, sa čistim srcem, kad se obraćaš da nešto kad radiš, da te isprati i vreme, da ti se poklopi i sa tim glumcima i sa scenama i uopšte sa tim glasom, sa pevačom koji treba da bude dobar. Ne znam, nisam išao u nekakvu školu glume, rekao sam da sam radio sa Kanskim festivalom, prošli put sam pričao o tome, da rekao sam da sam imao kontakte sa glumcima, sa javnim ličnostima, ali nisam ovaj, nikada se bavio time. Jasno, dobro, možemo kažemo da kada je čovjek nadahnut. Pa i Vučić je nadahnut. A dobro. Ovo, dobro, to je sad za neku drugu ovaj, diskusiju i temu. Ima jedno pitanje koje se tiče ovog aktualnog sukoba u Ukrajini. Da li je ovo tragedija da jedan isti narod ratuje jedan protiv drugog, tako da kažemo, i kako vi gledate na to što se dešava u svetu, koliko će to da traje i šta mislite da je uzrok svemu tome? Evo, pitaju ljudi ovo. Pa evo, kao što sam ja pričao o nevidljivoj borbi, tako sad imamo vidljivu borbu jedne sile dobra, jedne sile zla. Definitivno ono što se dešavalo i kod nas na našim prostorima, sad se dešava tamo, da neki svetski lider i da neka priča cela bude zaokružena u jednu priču, a da žrtveno jagnje bude Ukrajina kao zemlja, jer su oni ti koji su se u datom momentu prodali tom zlom duhu, to jest zapadu. Sa druge strane, da nemam problem da kažem ništa pogrešno ili da kažem ništa dobro ili da kažem nešto da se plašim bilo čega, ne sviđa mi se ni ono što Putin radi. Ja znam da je on omiljena ličnost na ovim prostorima, ali ovaj, mislim da je on mogao taj problem da reši i pre problema, i pre rata. Mislim da su postavili hiljadu načina kad je u pitanju Putin da taj problem reši. Kao da je svima dobro došlo ovo. A šta je mogao konkretno da reši? Da pošto vlast je, koliko se ja sećam, bila kao proruska pre, a onda je došao Zelenski koji je, kažemo, više prozapadno. Vi kad dođete da sklonite jednog čoveka, jasne, da bi spasli ceo narod, vi to možete da uradite. Bez problema. Da, znači onda je hteo da reši problem Zelenski, on bi problem Zelenski rešio kao što su rešavali neke stvari po belom svetu vezano za neke koji su izdali Rusku federaciju. Znači, pričam da je cela priča zaokružena oko jedne priče i on i dan danas može da reši Zelenskog dođe. Znači, nekome sve ovo odgovara. A ovo što, mislim, ne sviđa mi se ova priča. Ova priča zahuktava mnogo veću priču. Jasne. I neće se ovo bajno i sjajno završiti. Da, ima šanse da ode na eskalaciju. Da ne pričamo o narodu koji je do sad poginuo i sa jedne i sa druge strane. To je pravoslavni narod. A sa druge strane, sada u Ukrajini imate leglo svih zala ovog sveta. Znači, sve ratnike iz svih različitih država koji su došli da se bore za Ukrajinu protiv Rusije. Znači, vi imate leglo zla i imate samo vlast ukrajinsku koja nije dobra, ali šta ćemo sa narodom koji gine, koji je po belom svetu i još te i ruskim narodom koji je pobegao. Rat kao rat nikome dobro nije doneo. Ne znam, eto, na tu temu malo mi je teško da pričam zato što bi rekao svašta, jer ja opet idem na biblijsku priču, idem na dolazak onog koji je najavljan, idem na 3 godine stradanja do dolaska Isusovog, idem na sve te reči Isusove koje su došle, sad samo mi možemo, molimo Boga ili da jeste ili da nije to vreme koje se najavljuje, ali definitivno smo u nekim od poslednjih vremena. Jasno, jasno, dobro, eto, ljude zanima kako gledaš na to. Imamo pitanje, koje pevače i muzičare volite da slušate? Evo sad da vidimo, možda ljudi hoće da kopaju po inspiraciji možda još nekoj. Nešto što je oblikovalo tvoj svet možda nesvesno ili onako što ti... Pa bilo... ono od muzike što ja najviše volim, to su tamburaši.
Stvarno. Da, to su tamburaši, jer ja sam odrastao u Sremu, tako da to mi je ono neka, da kažem, muzika koja te vrati u ta neka mirna vremena kad si bio dete. Sad da ističem nekog pa pevača. Pa možda je to nekih pet pesama ili pet... Ne, pet pesama. Lazarica, Zvona Notre Dame. Dobro, dobro. Jasno, jasno. A što se tiče filmova? Evo, pošto odmah imamo to kao sledeće. Što se tiče filmova, meni definitivno najbolji film je Gladiator. Ovaj, cela ta jedna priča oko svega što se dešava u tom filmu. Negde sam iskreno i sebe prepoznao u toj priči, u onoj njegovoj borbi za da vidi ponovo svoju ženu i svoje dete koje je stradalo. Nijednog sekunda nije razmišljao da sebi oduzme život, a mogao je, nego je nastavio svoju misiju i došao na kraju u tu arenu, pokazao se kao jedan veliki junak, na kraju predstavio se Gospodu. Ta priča mi je recimo fantastična, ceo taj film, ceo taj sklop. E sad, da sam ja tu video neke filmske greške i tako dalje, to sam te kasnije kad sam ušao u filmsku produkciju, pa sam počeo da analiziram filmove sasvim drugačije, koje kostime nose i tako dalje, i tako dalje. Definitivno najbolji film je Gladiator za mene. Ne znam da nabravim još neke, volim Naš boj na Kosovu iz 89. Ali tu volim dijalog, tu volim priču. Koliko je recimo Nemanjićima falila takva priča, da bude jednako, mi imamo sliku, a nemamo tu priču, dijalog taj. Jasno, dobro. Kaže Vuk Mladen Gvozden, da ga pozdraviš i da ga očekujemo na Gustavskoj večeri po dogovoru, misli se za Prijedor možda. To je u Prijedoru 24. Da. Da, definitivno sam rekao da će doći 24. Eto, ljudi 24. Da, mogu da dođu u Prijedor, bit će duhovno ograšen. Evo, pozivam ove prilike i te ljude iz Republike Srpske koji mi pišu, koji hoće da se vide sa mnom. Znači, Prijedor 24. Gustavsko veče, vidimo se ako Bog da. Da, to će biti u kulturnom centru u Prijedoru. On pita kada ide sledeći film, koji je sledeći filmski projekat? Despot Stefan, to sam već najavljivao. Na koji način ću uspeti da ga izvedem, ovo sad se vraćamo na onu temu, finansijski deo, jer snimiti jedan film za bioskope je malo zahtevno, ali evo, kao imam neku podršku od nekih ljudi, imam neka obećanja, sad vidjet ćemo. Koliko reda radi potrebno financija? Eto, ajde da kažemo neku cifru okvirnu. Sigurno je tu mnogo neplaniranih troškova, ali eto, ljudi da znaju, ako može, kao inside informacija, koliko je potrebno se snimi jedan? Pa, Notre Dame je trocifrena cifra u eurima, a to je film od 33 minuta i tu nismo imali audio zapise, imamo samo posle naraciju koja se izgovara u studiju, znači nismo imali mnogo detalja koji još dodatno traže. Zvona Notre Dame od 33 minuta i Despot Stefan koji bi došao posle toga, velika razlika u ciframa, ovde su već neke, ajde da kažem, veće brojke. Pa negde između 4 do 5 miliona bi trebalo da se snimi neki skromni film o Despotu Stefanu. Dok evo, neke priče su za Boj na Kosovu. 4 do 5 miliona eura, da. Eura. A ove druge priče koje sad snimaju ostali je 20 i nešto miliona, 30 miliona i tako dalje. Ja kažem, ako Bog da, ja ću film snimiti. I ako Bog da, ako prepoznaće se onaj ko treba se prepozna da učestvuje na svaki mogući način u sledećoj priči. Inače, tvrdim, jedna od najlepših priča u našoj istoriji jeste Despot Stefan, njegov život, njegov zavet za sestru, za majku, za Srbiju. Evo neko ko nije mnogo čitao njemu, zašto to misliš? Despot Stefan je najškolovaniji vitez svih vremena. Priznat od cele Evrope, prvi u redu zmaja, čuveni red zmaja o kome pričamo, za zaštitu krsta, na koga je pao, da kažem, ceo teret jednog kosovskog stradanja, koji je preuzeo vlast, imao sukob sa Vukom Brankovićem zbog toga što je Vuk bio protivnik turske najezde i uopšte što nije teo u savez sa Turcima, napad Mađara sa druge strane.
njegova žrtva kao viteza da se bori na strani Osmanskog carstva u tom momentu, jer je takav savez sklopila Milica, da cijelog života želi da vidi svoju sestru, da svaki podvig koji donosi u svakoj bici jeste njegov poen, da bi on video svoju sestru, da ga svaki put Bajazit baca u nezgodan položaj, da na kraju imamo situaciju kada Mongoli hapse Bajazita, kada ga zarobljavaju, kada se postavlja pitanje da li je Desput tada dao svoj maksimum ili nije strateški, da mu se na kraju vraća sestra i tako, ne bi sve baš detalje, ali u suštini jedna jako emotivna priča, ono što sam govorio, čovjek koji se nije nasmejao za života, to je bio Desput Stefan do momenta dok mu se nije vratila sestra Olivera. Kad prikažeš samo ljubav brata i sestra iz detinjstva do samog kraja priče i prepletene priče iz kosovskog boja, svakog bi se tu vraćali kroz sećanje i na Lazara i na Obilića i na celu priču, jer priča o boju na Kosovu je već toliko ispričana, detalji su tu negde gore dole, a priča koja dolazi posle nije nikada ispričana. Jasno. I kažem, sama ta priča da sam držao knjigu u rukama mi je otvorila celu tu priču. I ona se nalazi Ona se nalazi u Vatikanu, knjiga, da. Knjiga mi nemamo, naša država nema pristupa. U suštini, ja sam imao prilike da čuvam stranca koji je, eto, sasvim slučajno bio tada u Vatikanu. Da bi ja, nisam ni hteo da ulazim u Vatikan, hteo sam ga sačekam negde da bi on predložio da mogu da obiđem arhiv, a da je meni bilo interesantno da obiđem arhiv srpske istorije, i svestan sam ko nam kroji istoriju i ko nam plasira istoriju. Da li možeš da nam kažeš, pošto ja sam dosta imao nekih razgovora s ljudima, oni smatruju da sve što je u Vatikanskom arhivu je lažno. Međutim, oni ne razumeju da je u stvari Vatikan jedna biblioteka koja čuva razne spise iz celog sveta. Da li si ti stekao takav utisak da zapravo ako je nešto iz Vatikana ne znači da je nužno lažno? Neko vam uzme ono pravo, kao da ti uzmem fotografiju, da ti uzmem sliku koju si ti naslikao na platnu, a plasiram neku svoju sliku. Jasno. Oni su plasirali našu istoriju, definitivno. Mi smo toga svesni. Mi smo svesni da je naša istorija, imamo priču za Miloša Obilića. Imam priču, prošli put da sam rekao da znam gde je, jesam rekao dokumentovano, tvrdim da znam gde je sahranjen i Miloš Obilić i Pavle Orlović. I sve se to svodi na istraživanje iz Vatikana, iz Trugira, iz Firence, iz Istanbula. Znači, imam dokaze, imam slikane stranice. Ti si mi postavio prošli put pitanje za cara Dušana. Ako kažem da imam dokaz da je car Dušan otrovan, da je pao sa konja, da ga je otrovao grčki vidar, da imam ime i prezime tog vidara, u memoaru Desputa Stefana, gde on pominje kroz jedan primer trovanja, gde navodi činjenicu isto kao što je car Dušan otrovan od strane toga i toga i pao na pohodu, u pohodu na Carigrad. Pa imamo činjenicu da Despot Stefan priča o Milošu Obiliću, a ne o Milošu Kobiliću i kako ga nabrajaju, gde on tvrdi, objašnjava svoju strategiju u jednoj bici. Jako mnogi detalja koje možeš da vidiš iz slikanih stranica njegove knjige. Onda se postavlja pitanje šta je tek, jer ti ne možeš ono pismo da pročitaš dok držiš u rukama, nek tek naknadno možeš da ga, da ga protumačiš. Šta se tek sve nalazi u toj knjigi, što je jako zanimljivo i vezano za boj na Kosovu i vezano za... A sam ulazak u arhiv, pretpostavljam da nije baš to tek tako lako ući. Kako može da uđe danas? Jel mogu ja, evo, kao novinar, kažem dobar dan? Pa mislim da možeš ako se predstaviš kao Hrvat da uđeš. Kao Joško neki. Da. Jasno, jasno. Znači, ti si uspeo da uđeš na konto... Meni je žao što ja tu knjigu nisam ukrao. Tako da, jako mi je žao što nisam ukrao, ali sam uspeo da je slikam, tako da... Eto, sad bi trebalo vrlo vjerojatno neki muzej ili crkva da ti priđi, da ti se obrati za to, ali eto, daće Bog, pa će prave informacije da izađu na pravo mesto. Ili će se pojaviti neki James Bond koji će nam doneti tu knjigu. Znači, James Bond goes to Vatican. Imamo još dva, tri pitanja, pošto su upravo stigle ljudi, stalno pišu, kažu. Jelena pita, sad baš pišem neki tekst o gubicima voljenih osoba, ako nije kasno, postavite pitanje u gostu.
da li veruje u večni život i da li on misli da sva ta smrt je u stvari samo naše privremeno razdvajanje. Da, već smo pričali na tu temu. Nedostatak, fizički nedostatak osoba koje nisu više ovde, mog sina Mirjane, vidim kao, i tako i živim, tako se i ponašam, kao da su oni trenutno na nekom putu, ili da kažem da su otputovali negde da čekaju mene, i kao da ćete im vi kao svedoci i svi ostali pričati šta sam radio umeđu vremenu dok njih nije bilo ovde. Sve bi bilo uzaludno i ovaj svet da je ovde kraj, početak i kraj. Onda bi bilo nepravilno što je neko kriminalac, a neko je dobar čovek. Ako svi na kraju imaju isti rezultat. Ako svi imamo, da, na kraju isti rezultat. Tako da ima jedna stvar koja je veća i od ljudskog uma i od raja i od pakla, a to je ljubav. Jer ono što meni ne mogu da oduzmu ni pakao, ni raj, to je ljubav. Ljubav prema osobama koje sam izgubio i uopšte ljubav prema bilo kom čoveku ovde. Tako da je moja ljubav večna prema osobi koja više nema pored mene, a osjećam jako, jako dobro njenu ljubav prema sebi. Jasno. Evo, za kraj imamo pitanje. Da li možete da objasnite jedan trenutak kada vam se desila neka neverovatna situacija gde bi mogli da kažete da je bila klasična Božja intervencija, da ste to videli kao Božju intervenciju, neki nesvakidašnji moment ili kad ste radili posao ili ovako svakodnevno, ili neko razrešenje u trenutku kad ste mislili da nema razrešenja? Pa bilo je raznih situacija u životu, ali baš raznih situacija gde mi je Gospod sačuvao definitivno život, pogotovo u mom poslu obezbeđenja. Bila je situacija da me lično klijent pošalje na određeno mesto da me neko zameni da pogine na 15 minuta i bilo je raznih situacija u kojima me je sklanio sa određenih mesta. Tebe klijent pošalje negde, ta osoba dođe vas zameni, da, i on pogine. To se dogodilo 3. augusta 2002. godine. Čovek koji je došao na to mesto da mene zameni dok sam ja morao da odem nešto do neke bolnice, je izgubio život. Tako da bilo je raznih situacija u kojima, i ja kažem, bilo ko da me poslao tamo i da sam ja izabrao da odem sa tog mesta, tada u tom trenutku moglo bi da se priča da sam se izvukao, ali kad te lično pošalje onaj koga čuvaš, onda... Tako da bilo je raznih situacija, da kažem, surovih situacija u kojima su dolazile neke stvari koje nisu mi ni prijatne da pričam iskreno, ali jako često je on prisutan u mom životu. Jako često mi dođe situacija u kojima 1000 puta ti se desilo, Vlado, da promašiš semafor, pa se okreneš, u stvari znaš 1000 puta si skrenuo taj semafor i onda shvatiš posle 5 minuta zašto si produžio 5 minuta dalje. Jasno. Da, meni se dešavalo, ne znam, krenemo na put i stanemo na pumpu i nastavimo i posle 5 minuta neka se obraća i kao učinio. I ja stanem, razmišljam, čovječe, nisam stao na ovoj pumpi. Znači, sigurno bi uleteo u taj kolaps. Da. Tako da, ljude malo i to ipak se zanima, jer žele ljudi da znaju što više, eto, i o tom životu koji je, eto, takav kao film, da kažemo, na jedan način. Ali ja se nadam, eto, da ćeš nastaviti sa dobrim stvarima, bez obzira na iskušenja, kako reče i ona, onako biblijski, Gospod dade, Gospod uze, veliko je ime Božje. Ako imaš za kraj, eto, neku poruku da pošalješ. Ja se pre svega nadam, kad razmišljam o sebi, pre nego što mi Gospod da da poginem za Srbiju, da će mi dati malo mira, jer nekako dugo, dugo već pokušavam da
da smirim dušu posle svega što mi se dogodilo. Kao kad čovjek padne, kad se udari jako, kad ga boli i kad nastavi da ide, nije ostao da se valja u blatu. Ja idem, ali ono, nekako još uvijek me duša boli i to je normalno i gledam da to ne prenesem na svoju ćerku, da ne prenesem na svoju okolinu, da tu sam savršen glumac, da glumim, da mi je dobro i da idem dalje. I za kraj da kažem, pošto evo ide i nova godina i naši božićni praznici, da opet se vraćam kao na prvi put kad sam bio gost kod vas, da fali ljubavi, da nije sve onako kako mi mislimo da jeste, da uvijek da treba zagledamo i onu drugu osobu pored nas, da razmislimo i o njegovim rečima, da nismo mi jedinke, da nismo mi najpametniji na svetu, da pokušaju da trpe osobe pored sebe, da pokušaju da vole svoju decu, da traže pre svega spasenje u Gospodu, u molitvama, u čitanju Evanđelja, da pronađu svoj mir, svoju oazu mira i da kad dođu teške situacije, da biju bitku, da ne obilaze zidove, nego da ih pokušaju da ih preskoče, da pokušaju da reše svoje probleme, jer sve što odlažeš dolazi tvojoj deci, dolazi drugima posle tebe, a ti si granica za svaku priču i ti donosiš svojoj deci. Nije bitno, i to sam rekao, znači naši preci su nama doneli ove gene koje ja imam i kažu da Bog dozvolja, to jest Bog se nada da ćeš se samo 15% promeniti u odnosu na svoje roditelje i pretke, pa da pokušamo da se tih 15% promenimo, da se ne vadimo na to ako nam je otac bio alkoholičar, da treba budemo alkoholičari. Pa čuvena priča, ako su nam u porodici bili bolesni od srca i od ovoga, pa ćemo i mi to, ne, mi smo granica. I mi imamo slobodu. Bog samo vidi sva scenarija koja ja mogu u ovom trenutku da uradim, ali Bog ne zna da ja mogu da udarim ovaj zid, a Bog ne zna da ja mogu skočiti kroz prozor. Znači, on me toliko poštuje, ne mene, nego svakoga, da nam je dao slobodu izbora. Da budemo slobodni u tome kad biramo i da se pitamo kojim putem bi on išao i da ne tražimo uvek utehu u tome da je to bilo tako suđeno. Ništa nije suđeno, sudi se gore. Nama je ovde dat izbor da biramo, da budemo dobri ljudi, da činimo nešto dobro za našu decu i pre svega za svoju dušu. Jasno. Da kažemo, dati nekom slobodnu volju da uradi šta god je u stvari jedna od najvećih ljubavi, jer na taj način dopuštaš, jer u suprotnom bi bili roboti. Kako kažu, stići pravilno, ispravno na kraju do cilja. Ali da li možemo da kažemo kao zaključak da ti kao, da kažemo, vojnik i trudiš se budeš Hristov vojnik, razlika između tebi bilo kog drugog vojnika koji je, da kažemo, kukavica, ti si hrabar, je što i ti i dalje osjećaš i tugu i bol i možda patnju i strah, ali razlika je u tome što ti kao vojnik nastavljaš dalje. A onaj koji se plaši i ne želi, on dozvoli da ga to obuzme. Pa, obično ljudi u ovakvim situacijama osude Gospoda, osude, jer svi pazimo od sebe i svi kažemo šta sam ja to pogrešno uradio da se meni ovo događa. A u stvari situacija je drugačija, totalno kad se vidi iz nekog drugog ugla da ti definitivno radiš ispravno, a da neko drugi želi da ti postavi nogu. Ali kažem, to je sad sve teološki, morali bi mnogo da idemo daleko da bi objasnili ljudima šta je zapravo vera u Gospoda Boga i šta je zapravo taj put kojim ti ideš i zašto ti se postavljaju te prepreke, zato što ideš ispravnim putem. Da ideš pogrešnim putem, sve bi bilo sjajno i bajno. I da se vratim na pitanje tvoje, koje si pitanje postavio? A hoću da kažem, da li misliš da je zapravo vojnik potpuno normalno da osjeća i strah Jeste, kukavica. Svakoj kukavici je dozvoljeno da jednim delom bude heroj i heroju da jednim delom postane kukavica. Poenta je da ostaneš ispravno, ako je moguće, uspravno na tom putu i nije ceo život baš Golgota i stradanje. Ja vidim, i ljudi sa strane vide moj život kao jednu veliku Golgotu.
gubitak voljenih osoba je nešto što je mnogo teško, zato što sam i prošli put rekao, majka kada ispraća sina na godinu dve dana da ga neće videti negde, pa plače i tuguje, iako će se on vratiti, ja ove osobe neću videti do kraja ovog zemaljskog života. Ne mogu da ubrzam, a sve što bi ubrzavao radi svoje, da kažem, gordosti, samoljublja, da mi se život što pred završi, Bog bi to shvatio kao kukavičluk, a ne kao pobedu. Samo on može da odredi moje stradanje i samo on može da odredi kad će doći taj trenutak, kad ću biti ponovo zajedno sa njima, a moje da se molim za njih i moje da se molim za spasenje njihovih duša, da se ne pitam zašto i zbog čega mi se nešto dogodilo, da pokušam sa ovoliko još koliko imam snagi dokle god hodam ovde da uradim nešto i za njih i za svoju dušu. Aleksandre, hvala ti puno. Mislim da će ovaj naš razgovor barem ljudima naterati ih da postave sebi neka pitanja i da razmisle o svojim putevima života, a ja se nadam eto, da sledećim prilikom pričamo o još nekim temama, nekim mnogo i vedrijim i lepšim, ipak smo sad malo ušli u neku dubinu stvari i tebi želim stvarno puno sreće u daljem nastavku svojih projekata i celom tvojoj fondaciji Lazarica. Hvala puno vama na pozivu, rado sam se i odazvao i ovaj put vašem pozivu. Jako mnogo ljudi mi je pisalo i pozdravilo jer sam se prvi put tada obratio, tako da se vidimo i ja vam želim uspešnu godinu i sve najbolje od Gospoda. Hvala tebi još jednom. Prijetno. Daj mi Bože da poginem ja za Srbiju i da svetog kneza vidim i svu vojsku tu. Daj mi krila da nadletim polje Kosovo i pred tebe grešan sletim, molim se za to.